Sedam žena iz sedam seoskih domaćinstava iz različitih krajeva Srbije zajedno su kako bi se družile i razmenile iskustva. Nijedna od njih nije profesionalna kuvarica, ali svaka od njih će u najboljem svetlu predstaviti svoje kulinarsko umeće i običaje svoga kraja. Koja od njih će biti najuspešnija, odlučit će one same međusobno se ocenjujući. Pobednicu očekuje i nagrada od 100.000 dinara, a kome će pripasti saznaćemo u poslednjoj epizodi serijala. Srbija, lepotica među svetovima, po mnogo čemu je posebna. Vojvođansku ravnicu severa, brežuljci pitome Šumadije uzdižu planinama na jugu. Ko je jednom prošao kroz Srbiju, zna da se njenoj lepoti i vrhunskim gurmanlucima ne može odoleti. Kuhinja moga kraja. Svojevrsna gastroavantura uverit će vas da je zaista tako. Najpoznatija i najpopularnija banja u Srbiji. Vrnjačka, već decenijama je turistički centar centralne Srbije. Smeštena podno planine Goč, a u dolini Zapadne Morave, popularnost duguje termalnim izvorima, cvetnim parkovima, zanimljivoj arhitekturi i srednjevekovnim kulturno-istorijskim spomenicima. Grad koji na svakom koraku spaja tradicionalno i moderno, pre dve godine odao je počast bardu srpskog glumišta, velikom umetniku i šmekeru, Draganu Gagi Nikoliću, čiji je spomenik u blizini Rimskog izvora svečano otkrio njegov kolega Žarko Laušević. Kogod je samo jednom posetio Vrnjačku banju, prošao je mostom ljubavi, gde zaljubljeni ispisuju svoja imena na katančiće koje vezuju za ogradu mosta. Nedaleko od mosta ljubavi u Vrnjačkoj banji, svoju srodnu dušu pronašla je i današnja domaćica kuhinje moga kraja. Poreklom Dalmatinka, rođenjem Sremica, Svetlana Ceca Trifunović. Ja sam se rodila u Platićevu i odrasla, u Rumi živela i evo, sticajem okolnosti, danas sam ovde u Vrnjačkoj banji. U Rumi sam završila srednju školu, udala se i dobila zlatni dvoje deci i sad imam sedmoro unučad. Stariji sin ima četvoro, mlađi troje. Verujte da sam jedna presretna baka i majka. I pored dva naslednika na koje je izuzetno ponosna, Cecin prvi brak nije bio idealan. Teška srca priznaje da je u njemu dugo opstala upravo zahvaljujući deci. Razmišljala sam u životu da presečem bračnu zajednicu u kojoj sam živela, jer nije se moglo više trpeti, a trudila sam se prvo da izvedem svoju decu na put, pa onda da verovatno i moju sudbinu, kao što sam je našla, ostavim za sebe. Tako je i bilo. Drugog, sadašnjeg supruga, uvek nasmejanog Slavka, upoznala je sasvim slučajno baš tu, gde već skoro dve decenije živi, u Vrnjačkoj banji. Sticajem okolnosti, dovela me je sudbina ovde u Vrnjačkoj banji, pošto sam radila u oblasti turizma i iz turizma sam i otišla u penziju. Upoznala svog supruga i verovatno smo imali dosta sličnosti i sam život nas je naveo da evo, nastavili smo da živimo 17 godina zajedno i da delimo i dobro i zlo. Ona je imala loš brak, prvi. Ja sam imao nesrećan slučaj sa prvom suprugom koja je izgubila život Božjom voljom, drugi nije išao kako je išao i
eto, Bog nas je spojio posle zla, treća sreća. Naše prvo viđenje je bilo na par sati, posle 4 godine prvi put me poljubio, a posle 6 smo ovekovečili naš brak i evo i danas sam ovde. Za Slavka treća, a za Cecu druga pa sreća, Trifunovićima je konačno donela ono što su čitavog života želeli od bračne zajednice. Miran, spokojan život u slozi i ljubavi. Ipak, da je početak bio lak, nije. Valjalo je objasniti deci, a ukupno ih je 5, odluku da se, iako u ozbiljnim godinama, ponovo stupi u brak. Nije bilo lako, trebalo je spojiti 5 dece od 3 majke. 2 ćeri iz prvog braka, sin iz drugog. Cecini sinovi su Slavka odlično prihvatili. Baš kao i njegova deca nju. Zajedno njih dvoje imaju 12 unučića sa kojima provode svaki slobodan trenutak. Deca njena dolaze tu, moja kod njih. Evo unučad dolazi za vreme letnjeg raspusta tu u Vrnjačku banju, pošto je ona iz Srema. I hvala Bogu, deca su prihvatila njena mene, moja nju i to je jednostavno to tako ide. Verujte da mi je čast da se lepo druže, da posećuju jedno druge, da se raduju, da dođu jedno drugima. Privrženi porodici, deci i unucima, Trifunovići zajednički održavaju lepo porodično domaćinstvo. U bašti gaje voće i povrće, u kojima, podrazumeva se, najviše uživa podmladak ovog netipičnog bračnog para. Sposobna, vredna i dobro organizovana Ceca, pored toga što je žena, majka, baka i domaćica, već godinama je i predsednica udruženja Zlatne niti, koje upravo okuplja njoj slične dame iz Vrnjačke banje. Kao humanitarna organizacija pomažemo starima, deci bez roditelja i pratimo različite manifestacije kao što je da sačuvamo od zaborava u domaćoj radinosti, kulinarstvu, izvorno stvaralaštvu, besedništvu i pripovedaštvu. Ja lično se bavim tkanjem, tkam šalove, pončo i asure za trosed, dvosed, fotelje i već kako ko šta hoće. Svoje umeće za razbojem Ceca vrlo rado prenosi mlađima, pa vodi i pravu malu školu tkanja. A izuzetno je ponosna što udruženje na čijem je čelu uživa veliki ugled na sajmovima rukotvorina i kulinarskim smotrama širom Srbije. U rodnoj Rumi Ceca je bila na čelu udruženja žena Mileva Marić-Einstein, pa se dobro potkovana lako uklopila i među ovdašnje dame. S tim da sada ima veliku podršku, ali i dragocenu pomoć svoje jače polovine. Ja i pomažem tu oko postavke štandova, stolova, stolica, prevoz, donesi, odnesi, postavi, dočekaj goste. Slavku zaista ništa ne predstavlja problem. A kako se i sam odlično snalazi u svim kućnim poslovima, ženino putovanje sa karavanom kuhinje moga kraja mu nije teško palo. Ja sam 5 godina bio u kući, sam sam održavao kući, učisavao i čisti prozor i sve. Tako da mi ništa nije teško. Iako ume svašta, Slavko je kuhinju sa zadovoljstvom prepustio Ceci. Rođena Sremica spojila je kuhinju svojih dalmatinskih predaka sa specijalitetima šarolike vojvođanske kuhinje, pod jakim uticajem Mađarske i Austrije i upotpunila je ukusima Šumadije i Raške. Svetlana je, nemam premca da kažem, ona i što kaže kuvarica izvršna, te specijalitete koje pravi ona malo na sremski način, malo na našu ovde, vrnjački način, šumadijski način, sve tu uklopilo u jednu cijelinu i izvrstanje kuvar i kuvarice. A na meniju ove izvrsne kuvarice najčešće su knedle, pa valjuške, taške, talandara. Često kuvamo kotlići, jer ovde toga nema, retko koga koristi. Baš neki od ovih ukusnih specijaliteta danas će se naći na trpezi kuhinje moga kraja, čije ostale učesnice uskoro stižu. Veseli kombi staje pred kapiju Trifunovića, a domaćini ih dočekuju kako je i red, pogačom i solju. Preslatke devojčice iz kulturno-umetničkog društva Abrašević iz Vrnjačke banje su dame, jednu po jednu, uvele u dvorište gde su ih igrom i muzikom pozdravili njihovi stariji drugari. Thank you.
Jako je lepo to što su nas devojčice dočekale, povele. Prezadovoljne umećem folklorne trupe, dame su sa devojčicama nastavile do stola ispred kuće, gde su, pored Cece i Slavka, i njihove dve prijateljice. Članica Cecinog udruženja Nada i Jelena ispred Fakulteta za hotelijerstvo i turizam. Sunce ste mi doneli. Kako ste putovale? Divno, divno. Poslužite se, evo. Znam da je dalek put i da ste se namučile, vrućina je. Evo, izvolite, možete slatko, slano. Takmičarkama nije trebalo dva put govoriti, a nogu je prva povukla Marija. Ja bih želela ispred Fakulteta za hotelijerstvo i turizam koji se nalazi upravo ovde u Vrnjačkoj banji da vas sve pozovem da budete naši dragi gosti u okviru manifestacije Svet hotelijerstva i turizma, jer i mi držimo do naše srpske tradicije. A vi ste svakako učesnici ovog serijala, odnosno izuzetno popularne emisije, tako da ste pravi gosti za naš fakultet. O, hvala lepo na ovom divnom pozivu. Da li se od nas očekuje da spremimo neke posebne specijalitete? Apsolutno. Da pokažete našim studentima kako izgleda iz vaše kraja kuhinja i uopšte da predstavite vašu kulturu i sve ono što je vezano za vaš kraj. Biće nam veliko zadovoljstvo. Hvala puno na pozivu. Gošće su se lako dogovorile sa jecom, pa opet prionule na posluženje. Ovo su vam breskvice. Ja tete najviše volim vanilice. A može. To me potiče na baku, ona je spremala. Posebno na stolu su mi se svidale vanilice, jer se vidi da gospođa Svetlana neguje tu tradiciju i čuvate neke recepte od zaborava. Najviše su mi se svidale breskvice. Jeca i Nada su otišle da skuvaju kafu, a Slavko je najavio obilazak sigurno najpoznatije srpske banje. Jako bih voljela da vidim sve one divne parkove. Ja sam davno još kod dete dolazila. Tada, kada ste bili i danas, vi nećete Vrnjačku banju prepoznati. Moguće, sigurno. Nećete prepoznati, sigurno. Ali, pre polaska, stiže Nada sa kafom. Evo, kafica, stigla. Bravo. Provite. Hvala. Gošće su se okrepile, Slavko je spreman, ali su Ceca i Nada bile brže, pa su dame pozvale da prvo pogledaju rukotvorine zlatnih niti. Ja sam znatiželjna, ajmo žene da vidimo šta oni to rade. Ja ću ovako da pohvalim malo moje članice koje se bave ovako predivnim tkanjem. Između ostalog, Grančar Nada nas je učila da tkamo. Iz priloženog vidite da imamo i šalove, i pončo, i asure, i podmetače. Šalovi su, evo vidite kako, ručno tkano na razboju. Svako ima neku svoju namenu i vrlo su kvalitetni materijale. Pogledajte slobodno. Recite nam ove šarpe, kako se... Evo ovde je koleginica naša koja će vama objasniti. Ovo su ručni radovi, valjanje vunom na tilu. To je jedan stari zanat koji ja i moja čerka negujemo u okviru ovog udruženja. Pa kako se ovo radi u našem kraju, ovo ne radi? Evo, sad ću vam ja pokazati. Evo, imate, na primjer, ove moje marame. Imate neko gazirano platno ili til, to se prostra ovako preko jedne folije. Naređa se prirodna vuna. Onda se naspe kipućom vodom i sapunicom i onda preko folija, one puckave, trljate to sve dok se ne sjedini sa podlogom. E, onda se to osuši, onda imate jednu iglu za pustovanje, onda se to još dobocka tako da bi se učvrstilo da stoji. Jeste, da se bolje veže. Znači, tu ne postoji konac i igla koji to radi samo... A da li crtate ove, na primjer, figure? To radim iz ruke. Oduševljene Cecinim i radovima njenih drugarica, gošće su obišle i tkačku radionicu, a domaćica i njena prijateljica Jelica su im pokazale neke tajne svog zanata. Evo da vam kažem da je ovaj vid tkanja položilo 18 učenika, između ostalog tu smo i ja i moja članica Jelica Topalović. I drago mi je da se mladi uključuju u tkanje. Potrudite se i vi
jer ipak mi to u nama imamo nešto genetsko i sigurna sam da znate. Samo malo motivacije i sve ćete uspjeti. Jel možemo da probamo mi? Za razboj su sele najhrabrije. Verica, pa onda i Marija. Posebno mi se sviđa što gospođa Svetlana radi radove, tka i to je stvarno bilo prelepo. Ja sam probala da tkam na razboju jer to nikad nisam do sada radila, tako da mi je to bilo posebno zanimljivo. Gošće su uz priču zaboravile na vreme, ali tu je Slavko da ih podseti da bi trebalo da krenu na izlet. Predvođene domaćinom, takmičarke su napokon krenule. A Ceca je brže bolje opasala kecelju i u kuhinji već secka crni luk za pržu. Predjelo tipično za ovaj kraj. Crni luk iseckan i spakovan na dinstanje, na redu je šargarepa. I ona iseckana i već u šerpi, pored luka. Na redu su barene iznutrice, koje Ceca secka makazama. U prži imamo iznutrice, srce, džigerica, crevca, jagnjeća i praseća. I sve je mlado i vrlo prijatno. Ovo sam naučila u Sremu, u Rumi, od naših čuvenih kuara koji su se takmičili na raznim manifestacijama. Meso iseckano, pa Ceca za šporetom u povrće dodaje suvi začin. Pa mešavinu nane, mirođije i bosiljka, so, mlevenu papriku i biber. Ovo je povrće koje je izdinstano sa ovim začinom. Na kraju seckani sveži peršun i povrće za pržu spremno. Seli se u veću šerpu sa iznutricama. Za preliv 4 jajeta, prvo belanca pa žumanca. Mikserom nikada ne mutimo zato što mikser brzo belance izlupa i onda nema tog efekta. Ranije su naše bake i prabake samo pomešali sveže jaje, nisu ga uopšte mutili. Vrlo malo ćemo dodati soli, jer sol daje čvrstinu u belancetu. Par poteza žicom i belanca ulupana. Kako se pretvara u penu. Sad ćemo da dodajemo jedno po jedno žumance. Još malo mućenja. U ulupana jaja pola šolje mleka i isto toliko pavlake. Sad ćemo ovo da povežemo sa ovom seckanom pržom i da stavimo u đuveč da se peče. Đuveč ili ti pleh je podmazan, u đuveč prža sa povrćem i konačno preliv sa jajima. Peče se na 180 stepeni u lerni. Predjelo je u rerni, Ceca u formi, a njene drugarice obilazak Vrnjačke banje počinju kao po Marijinoj želji, šetnjom jednim od najlepših parkova Šumadije. Slavkova pomoćnica biće šarmantna Mina Stanijević ispred turističke organizacije Vrnjačka banja. Evo, upravo ćemo obići jedan od najlepših parkova u Srbiji. Upravo to je taj naš poznati Japanski vrt. Verujem da ćete uživati u sve onome što ćete videti upravo u njemu. Ja bih voljela samo da napomenem da on nije mnogo star. Ima samo 5 godina, ali inače zove se Japanski zato što je donacija Japana i upravo je karakterističan zato što je cijela njegova arhitektura i biljke koje se nalaze u samom Japanskom vrtu došlo upravo iz Japana. Evo, upravo se nalazimo na čuvenom mostiću u našem Japanskom vrtu, jedan od, ja verujem, najslikanijih mostića u Vrnjačkoj banji i jeste upravo baš zbog njegovog pogleda. Ja
Ja bih samo volila da napomenem da se u Srbiji trenutno nalaze dva ovakva japanska vrta. Od toga jedan je u Beogradu, jedan je u Vrnjačkoj banji, ali upravo taj u Vrnjačkoj banji je i najveći jer se prostire na 3000 metra kvadratnih. Urađen u tradicionalnom japanskom stilu, uz poštovanje svih originalnih karakteristika prave japanske bašte, ovaj park, danas omiljeno banjsko šetalište, damama je izmamio osmeh na lice. Evo, dragi dame, upravo se nalazimo na Vrnjačkoj reci. I ono što je interesantno da napomenem jeste da se na njoj nalaze 23 mostića. Svaki mostić ima svoju priču, svaki mostić ima svoj naziv, tako da ćemo danas u našoj šetnji pogledati nekoliko njih, a polako nastavljamo ka mineralnom izvoru jezero. U Vrnjačkoj banji se nalazi 7 izvora mineralne vode, od koje su 4 lekovita. Upravo se nalazimo u mineralnom izvoru jezero, zatim imamo snežnik, slatinu, toplu vodu. Neki su izvori tople vode, neki su izvori hladne vode. Upravo se nalazimo na izvoru tople vode, koji ima 26 stepeni Celzijusa. Ovde se nalazi voda koja se pije, a tamo se nalazi voda koja služi za ispiranje. Tako da evo, probajte vodu da vidimo da li vam se sviđa i šta mislite o njoj. Živjeli? Sa vodom. Je li ima karakterističan ukus? Je li imaš kao miris nekih minerala? Jeste mineralna, stvarno. Blago sam osetila ukus sumpora, ali ne previše jakog. Znači, malko promenjen ukus, ali je pitka i lep. Jako prijatnog ukusa, mineralna. Osjeća se taj miris. Već se bolje osjećamo. Gošće su se osvežile, pa zadovoljne ukusom ove mineralne vode nastavljaju dalje. U kući Trifunovića Ceca na poziciji. I glavno jelo, talandara, počinje sa crnim lukom. U talandaru ide lukac, beli luk, šangarepa, celer, malo paštrenaka. Posle toga kad se izdinsta stavlja se meso, 3 vrste mesa i kobasica. A meso je pileće, juneće, svinsko i kobasica domaća. Crni luk iseckan, evo ga celer, šargarepa, pa beli luk i na kraju paštrnak. Povrće spremno, meso odstajalo u pacu od belog vina. A talandaru, smeštenu u letnjoj kuhinji, je Slavko podložio još pre nego što je krenuo. Povrće na vrelo ulje, malo mešanja, pa... Dodala sam malo kisele vode da bi se lepše povrće istopilo, da bude onako lepo staklasto, da bi mogli da dodamo... Meso. Jasno. Povrće se krčka, a stiže i meso. Ovdje ćemo sad samo da dodamo vodu. Pošto je istopio se dosta luka. I u ovo sad vraćamo meso. Sad ćemo da stavimo poklopac i da polako krčka, a mi ćemo dotle da idemo da spremamo deser. Ceca za svojim poslom, njene drugarice za uživanje. Ženice, jeste primetili kako šetamo oko jezera? Par stepeni je niža temperaturica, malo smo se razhladili. Ovde je stvarno prelepo, predivno za uživanje, za pogled, stvarno za opuštanje. Stvarno je predivno i hladovina i nema za uživanje. A jel se kupaju ovde ili ne? Ovde ne, naravno. Ovde je prostor, što bi se reklo, za uživanje, za gledanje. To je bio i cilj našeg današnjeg dana, da se maksimalno upusti.
opustite i da uživate naravno u ovom danu. Inače, samo da dopunim malo, bilo prošle ili preprošle godine, jedan brat i par iz Škotske su se venčali tu ispod ove žalosne vrbe, a mladoženja u onoj njihovoj suknici. A ja došao da se natočim vode, pa mi neobično, a ono narod fijaker došao pa ih vozi, a oni mladi, lepi, zgodni, milina ih gleda. Došli da se venčali tu, u Vrnjačku banji Škotske. Pa to ih je sigurno privukla ova lepota. Pa, jest. Upravo to. Dragi naše dame, evo nalazimo se upravno u centralnom parku u Vrnjačkoj banji, naravno u jednom od najlepših parkova u Srbiji i definitivno najvećem uređenom parku u Srbiji. Imaćemo prilike da pogledamo i statu našeg proslavljenog, naravno čuvenog glumca Dragana Gage Nikolića, kome smo mi odali počast. Vidjet ćemo izvor tople vode i naravno proći ćemo pored rimskog izvora. Ne znam da li znate legendu vezanu za rimski izvor, ali nekada davno, tačnije dve godine prije nove ere, Rimljanin se vraća upravo ovuda sa svojim konjem koji je bio bolestan i bukvalno na samrti posle borbe. Oni su zastali ovde da naprave malu pauzu i ovaj konj je popio malo vode sa do tada nepoznatog izvora i ozdravio je za samo jedan dan. Statua jednog od najznačajnijih srpskih glumaca, Dragana Nikolića, koji je i sam bio čest gost Vrnjačke banje, Radjeva jara Dragoljuba Dimitrijevića. I sada je nezaobilazna stanica svih posetilaca banje. Evo, dragi dame, upravo prolazimo pored rimskog izvora i nastavljamo polako ka mostu ljubavi. Nešto dalje, domaćica je već uveliko prionula na pripremu deserta. Pite sa orasima. Prvo orasi i šećer. Pa opet šećer, ali onaj vanilin. Pošto je to izmešala, ceca muti jaja. Isti princip, prvo belanca, pa žumanca. Dodajemo sad vanilj, ovaj šećer, prašak za pecivo, ulje, nešto malo manje od čaše od jogurta, mleko ili jogurt, ali u ovom slučaju ćemo staviti i mleko, pošto imamo i pavlake. I čašu kisele vode. Sad ćemo da krenemo sa korama. Prve dve kore stavljamo na ovako, da ima deo na dno, ovako, da bude onako lepo i mažemo. Svaku koru ćemo da premazujemo. Prve dve kore premazane. Na njih još dva puta po dve. Takođe premazane. Pa fil? Ovako ćemo malo. Na prvu, pa ćemo ovako. Preko fila tri zgužvane kore. Pa ćemo opet da dodamo preliv preko svega ovoga i moramo da dodamo orasi. Orasi se sipaju da stanu i između ovoga što je polivano. Preko fila opet preliv i po istom sistemu tri puta po dve kore, šećer i orasi, tri zgužvane kore i tako do kraja. Ceca pakuje pitu sa orasima i šećerom. A njene drugarice stižu do možda i najpopularnije turističke atrakcije u banji. Posebno za zaljubljene. Drage naše dame, nalazimo se upravo na čuvenom mostu ljubavi, jednom od glavnih simbola Vrnjačke banje. Ne znam da li znate legendu vezanu za most ljubavi, ja ću vam je ukratko ispričati. U Vrnjačkoj banji je postojala jedna ljubav koja je bila čuvena i nadaleko. U pitanju su bili
oficir Želja i učiteljica Nada koji su se voleli. Međutim, počeo je Drugi svetski rat. Relja je otišao u rat u Grčku, a Nada je ostala sama i tužna. Kako to već biva, Relja se zaljubljuje u prelepu Grkinju, a Nada ostaje sama da pati i nikada se nije udala. Mnoge Bančanke, poučene ovom pričom, u želji da ne dožive Nadinu sudbinu, krenule su da vezuju svoju ljubav upravo na ovom mostu ljubavi. Tako da odatle potiče i ta legenda. Inače, potrebno je staviti katanac, a ključić baciti upravo u Vrnjačku reku kako bi ta ljubav bila večna. Devojke, s obzirom da se družimo sad već ovoliko dana, šta mislite da i mi ovde posvetimo jedan katančić ljubavi prema kuhinji? Šta kažete, Marija? Marija predložila, ostale takmičarke sa zadovoljstvom prihvatile. Sa tim katancom potvrđujemo da ćemo se i dalje sastajati i da će nas ta kuhinja još više zbližiti. Ime emisije Kuhinja moga kraja ispisano na katanac i zaključano za večnost na mostu ljubavi. Posebno mi je interesantan ovaj most ljubavi gde smo i mi danas pokazali da je i kuhinja i gastronomija u stvari jedna posebna ljubav. Ovim katancem koji smo danas zaključali ljubavi Kuhinja moga kraja, stvarno mi je drago i ja mislim da će to isto da potrajati to drugarstvo i prijateljstvo. Kako običaj nalaže, Kanita je u svoje i ime svojih šest drugarica ključ bacila u reku. Shvatam zašto ljudi koji prvi put dođu u Vrnjačku banju uvek se vraćaju sa radošću i zadovoljstvom. Vrnjačka banja u odnosu na ranije se puno promenila, ali bila je i tada lepa, ali sada je još lepša. Dragi moje, da ja vas pitam, jeste vi ogladnile? Jesno. Onda idemo kod Svetlane na ručak. Pošto su ovim lepim gestom završile posetu, oduševljene i pune utisaka, dame kreću nazad ka kući Trifunovića. U kuhinji desertu se nazire kraj. Pre nego što završimo sa filom, da isečemo na kockice i da ovaj ostatak prelijemo između svakog ovog. Privodimo se kraju, ali već miriše. A kad dođe limun i sirup, onda bude jako lepo. Stavljam u lernu da peče. Pita ode u rernu, a Ceca u letnju kuhinju da dovrši i talandaru. Talandaru čeka još malo krčkanja i... Sad stavljamo začine, domaći paradajz, malo soli, sušeno povrće i krompir. Mladi, beli, da bi pokupilo ovaj sok i da bude len. Sad ovo polako istija. Krčka, ne treba da bude jaka vatra, bit će spremno taman za serviranje. Ručak će na vreme biti gotov. Gošće stižu. A Nada postavlja sto u trpezariji vodeći računa da sve bude na svom mestu. Njene drugarice su pred kućom, taman dok se smeste, Ceca može već da servira predjelo. Prvo prža, pa sir, krastavac kao dekoracija, kuvana jaja, kavurma i duvan čvarci. Dok ona slaže tanjire, dame za stolom već bistre jelovnik. Dživdžansko predjelo im je bilo enigma, ali su za talandaru čule. Poznat mi je ovaj termin talandara, kao vrsta roštilja. Najviše se kod nas koristi prilikom prženja ribe. To se kod nas zove tanjirača. Tanjirača, da. Pa zato što se uzme onaj od tanjirače u stvari, od tog se napravi, bar kod nas. Ljudi to sami prave, da. Poslastica, gužvani orasi, neke orasnice ili neka pita sa orasima, možda suva pita. I mene je to asociralo, da. Da. Lepo bi bile orasnice, ali mislim da ne bi ništa bio manji užitak i slatka pita od oraha. Da. Oko poslastice nije bilo mnogo polemike. Šta god da je, sa orasima je. Dok dživdžansko predjelo ne stigne pred njih, gošće upisuju prve ocene. One za ambijent i dekoraciju. Svaka čast prvo za stolnjak
baš smo malo pre primetili, ovaj pun vezi sjajena i boje su jako lepo odabrane. Ali ono što meni uvek upadne u oči i o tome uvek vodim računa, što se tiče rasporeda pribora, jako mi je važno i vidim da je dobro definitivno urađeno kako treba, da je uvek ovaj nož okrenut ovako, sečivo ka tanjiru, viljuška sa leve strane i pribor za dezert ovako. Ako baš po bontonu i kako treba. Ispoštovana tradicija, a evo i bonton. Nada je pokupila ocene i požurila nazad u kuhinju gde Ceca privodi kraju serviranje poslednjeg od 6 tanjira. Moje dživđansko predjelo je gotovo. Ovde ima svašta. Neka pršuta, nešto. Ne, to su pihtije. Pihtije li su? Ja mislim, ali samo ne znam duvan od čega. Duvan čvarci. Da, da, duvan čvarci. Ali ne znam šta je to, to je možda neka iznutrica ili pileć. Ovo su ipak iznutrice. Ja mislim. Ovo je švarko, kod nas je tko zove. Pa i kod nas. Kod nas se to zove kavur. Isto ovako može da bude i u crevetu, a može da bude i... Ono što su kaniti pihtije, Ljilji i Mariji je švargla, a Olji zaista kavurma. A čvarci? Čvarci. Čvarci se i zovu čvarci. Tako je. Kavurma može da bude švargla ili pihtije, ali čvarci su čvarci i zovu se baš tako, čvarci. Ne volim, recimo, ovde se kaže koliko sam čula kavurma, kod nas se to zove švargl i slično. A onda bio deo koji se pravio, ako sam dobro razumela, o džigerici. Ja ne jedim ni džigericu. Predjelo je bilo lepo. Jako ukusno, pikantno, fino ukomponovano. Sastav prže im je i dalje nepoznanica, ali ukus im je skoro svima po volji. Ukusno je. Ali bez obzira da li je svinjetina ili svinska pileća, ukusno je. Da. Pikantno. Još ovo samo da vidimo da li su to stvarno pihtije ili je... Meni mi liči na neku vrstu pihtija. Ne. Nisu. Mi smo totalno nedumici. Iako nisu uspele da se usaglase šta je šta, dame su predjelo počistile sa tanjira i spremno se prihvatile olovaka. Za stolom vreme je za ocene. U kuhinji za glavno jelo. Povrće i meso iz talandare, malo sira, za dekoraciju paradajz. Peršun. Kupine. Zanimljivo i šareno. Glavno jelo spremno je za sto. Mešavina mesa. Različitih vrsta mesa koliko ja vidim. Pileće, goveđe. Svinjetina. Ima i kobasice. Kobasice. Krompir. Ovo stvarno lepo izgleda. Veliki izbor mesa, pa je svaka našla nešto po svom ukusu. Ja sam probala junetinu, lepa je, sočna. Lepo pripremljena, je suva. A i krompir je lep. Ja svinjetinu više volim, to je kod nas tradicionalno, i pileće takođe. Baš lepo što je ukombinovano tri vrste mesa. Doduše, mislim da je malo previše za jednu porciju, ali meni se čini da je domaćica u stvari htjela da udovolji ukusima svih, pošto znate da se desi da neko voli ovo meso, neko ono. Meni ovde je onako, ovo bogatstvo nekako deluje da je zaista htjela da svi izađu zadovoljni posle ovog ručka. Da. Svi smo mi navikli na spremanje jedne vrste mesa, retko kada kombinujemo, ali u ovom slučaju jedno drugo dopunjuju i mislim da je prava kombinacija, jeste. Imalo je više vrsta mesa, sve je to sočno, lepo, ukusno urađeno. Tri vrste mesa, kobasicu, povrće, nekako prosto je bilo nemoguće da vam se bar jedan segment ne dopada. Nije mi se baš mnogo svidela ta kombinacija tih raznih vrsta mesa. Važno da je lepo spremljeno sad. I da je ukusno. Da, sad ko šta voli. Neko manje više volimo, neko.
Cecine porcije su izuzetno obilne, pa dame, mada su pokazale zavidan apetit, nisu uspele sve da pojedu. Ali ocene da upišu moraju. Kako za ovo, tako se i za sva ostala jela boduju kvalitet i poreklo namirnica. Njihova originalnost te način na koji su kombinovane i pripremljene. Takođe, takmičarke vode računa i o mirisu, ukusu i prezentaciji svakog jela pojedinačno. Pošto su uspešno obavile još jedan zadatak, vreme je da se zaslade. Moja pita je gotova, samo da je prelijem i spremna za serviranje. Sirup je od šećera vode i limunovog soka. Vrlo malo, pošto već ima unutra. Malo, ali dovoljno da bude sočno. Prvo šećer, pa pita i... Stavit ću moje domaće kupine i spremno je za moje gošće. Desert će na sto, a donosi ga glava kuće. Evo stiže. Stižu slatkiši. Izvolite. Hvala. Služite se. Ovo sve lepo. Gde nam je Svetlana? Svetlana se sprema, pomaže i unukica. Šta će ona još malo? Jedva čekamo, baš smo se uželali. Izvolite. Hvala. Ipak je to baklava. Izgledom podsjeća na baklavu, ali prije je ona zalivena pita. Mene ne podsjeća na baklavu. Više pita sa jajima, grida. Mi pravimo sa jogurtom. I jogurt, sa malinama, yes. Malina, može višnja. I malina i višnja. Čak i mak, jako je ukusno i sa makom. Jel vi ovu pitu zalivate sa vodom i šećer ili samo onako ostavite i pospete prah šećerom? Zalivam se. Ja stavljam ovako, isto. Pita je bila slatka, a kupine kiseli, tako da mi je spojio ukus. Taman slatko i par kupinica onako da daju malo kiselosti, da nas šećer ne dokusuri za kraj dana. Obično bude najveći problem da bude sočan na ovaj desert. Znaju nekad domaćice da ove kore i sve ceo fil prepeku, pa ne naprave dobar priliv, ali naša Svetlana je to odlično uradila. Fin, sočan, sve se topi. Baš je lepo. Dok se njene drugarice slade, Ceca se uveliko sprema da im se pridruži, a pomažu joj unuke, Milica i Anastasija. Evo, bako, nosimo ti jedan kikese. Pa lepo. Ajde, du, lepša te, babo, malo. Budem lepa, nemoj mnogo da me stežiš sam. I da stežem? Pa nije, dobro je, super. A ti nosiš jelek, je li tako? Pa lepo, sam polako. E, tako. Pa baš lepo, unuke moje. To vam, baba, bude lepa. Ajde, baku, čekajte gost. Ajde, jesam vam lepa? Jesam. Ajde, idem da se pridružim. Milica i Anastasija su dale zeleno svetlo, pa Ceca može u trpezariju, gde njena jača polovina već skuplja ocene za desert. Je li bilo sve u redu? Bilo je, lepo. Ja sam zadovoljni sa kolacom, sa pitom, sa kupinama. Kupine moraju biti dobri kao sam i ja dobro. A pita dobra kao i Svetlana, tako? I krupne kupine kao domaći. Da. Kad će Svetlana izvršiti? Evo, ona se sprema, stiže kafica. Evo ide i kafica, baš taman kao i što nam odgovara posle dezerta. Super. Sve po redu. Za kraj ručka kafica, a sad će i domaćica. Dođi nam, Ceco. O, evo je, Cveto. Naša domaćica. Uželele smo se, Ceco, baš te dugo nije bilo. Pa jeste. Cecu uvek muzika prati. Drage moje, kako ste mi danas proveli dan bez mene? Nedostajala si nam. Ja sam se trudila koliko sam mogla, vi mi nemojte zameriti. Svi smo u istom, bitno je da sarađujemo, da se družimo. A ko vas će pobediti? Najlepše mlađi. Na mlađima sve to ostaje, nek uče malo od nas, a mi ćemo, ako Bog da, i od njih. Evo ja želim
jedan mali, mali, mali poklon da vam pokloni. Izvolite da imate prelepu uspomenu na Vrnjačku banju. Hvala, hvala. Hvala vam, ceco. Od mene za vas, od moje porodice i članova iz udruženja. I toliko lepih stvari. Ja se nadam da ćete odneti lepe uspomene, da ćemo se družiti, razmeniti adrese i sarađivati, ne samo ovako, nego uopšte, maltene, postali smo porodica. Kuhinja moga kraja i jeste jedna divna, velika porodica. Kako vi to bez mene? Ja cijeli dan danas vama, a vi bez mene. A? Evo, donao sam ovo cveće koje smo kupili danas vi, to jest da ja uručim Svetlani. Evo, dobro. Vi ste mi lepe kao ruže. Eto vidiš. Majstore, udri pesmu, jutro mi je ruža potrebala. Dobro poznata pesma, koju su svi horski zapevali, nikog nije ostavila ravnodušnim. A posebno je duboko dirnut bio šarmantni domaćin kuće, koji nije mogao da sakrije suze. On i njegova supruga Ceca dokaz su da za pravu ljubav nikad nije kasno. Mnogobrojna i složna porodica Trifunović ostavila je jak utisak na Cecine saputnice, koje će, zajedno sa njom, već sledeće nedelje ispisati novu stranicu uspomena u knjizi Kuhinje moga kraja. Ne propustite još jednu avanturu ovih sedam dama. Doviđenja za sedam dana.